Dakle, dok sam slušala profesora Mićunovića i profesora Pavlovića, setila sam se jedne situacije koju sam prisustvovala kao novinarka. Dakle, to onako nezvanično, dakle, bilo je neformalan susret sa ljudima koji su bili u određenim političkim partijama. Neki izbori su se završili, prave se koalicije i oni međusobno razgovaraju o tome kako će se podeliti, ali su se delila preduzeća. I tako u tom naletu ja sad gledam šta se tu dešava i ja u jednom trenutku pitam, pa kako se zove to sa što vi radite? A oni meni kažu demokratska podela vlasti. A ja kao studentkinja fakulteta, čiji je dekan bio Vukašin Pavlović, setim se da teorija koju smo mi, bar na tom fakultetu, je bila nešto potpuno drugo. Tako da, dokle god oni ponavljaju to demokratska podela vlasti, ja se stalno vratim na tu scenu i stvarno se pitam u kom trenutku se demokratska podela vlasti svela na to da se izdelimo, podelimo, pa da vidimo gde će koji kako.